Ja ne ulazim više u ulicu. Hajde, saperte se, povedi njega i hajmo. Neću ja ulaz više. Emire, hajde se okupaj sa Derijem, hajmo. Hajde Perto ode brato kući. Brato ode kući, to njemu treba sada, hajde. Pokup svoje, gdje je tvoje? Pa brato sad hajdemo, peremo tu. Daj vam, ja ću oprati. Hajde kupaj se sa Derijem i idemo. Hajde idemo prati nešto jest. Hajde. Idemo jest nešto, hajde. Ide uđu perse, hajde. Hajde, tam, hajde još. Hajde sad sjed dole, sjed u vodu. Sjed. Hajde sad uzmi tu kancicu, hajde sad idemo mi kući, treba njem kancica njegova. Idemo. Hajmo. Ostav to sada gore, nemoj prljat više, no. Ostav gore, idemo. Pristani više. Šta je? Ne smiješ se udarati. Ne. Hajde, per kantic, hajmo.